Mi, eto sad kad se, sad kad se negde malo stišava ta pandemija, znači kako sad mi da se vratimo u balans posle svega? Znači, šta je to što recimo, eto kako bi ti to negde mogla da kažem sublimiraš? Iskreno, ja mislim da uopšte ova pandemija koja se dogodila svima nama, znači svakom biću na ovoj planeti, je negde bila, kako bih rekla, kao da nas je negde usmerila ka nama samima, što je jako dobro, ka preispitivanju ko smo, šta smo, zašto smo. Raznorazne tu su pitanja bila kod svakog od nas. To što je ona negde proizvela kod većeg broja ljudi i anksioznosti, i strahove, strepnje, prosto šta će biti sutra, šta će biti sa mnom, da li će ovako, da li će onako, ja mislim da su to samo bili načini da mi negde malo brže spoznamo sebe i da brže se bacimo, uslovno rečeno, u tu potragu za balansom, jer nekako ta svakodnevica koju smo mi, mislim i danas isto, ali prosto eto i pre te 2-3 godine, je nekako toliko nas počela da melje. Ne govorimo o svim ljudima, postoje ljudi na ovoj planeti koji su dobro bili u svom balansu i pre pandemije i tokom nje i sada, ali veći broj ljudi je bio nekako, čini mi se, potpuno rastrgan između obaveza, između onoga što bih hteo, između onoga što porodica očekuje od njega, između raznoraznih između. I mislim da je na neki način ta pandemija dobro došla da se mi nekako okrenemo ka sebi, da se okrenemo ka tome, ka toj potrazi za balansom. Mnogo, čini mi se, barem ljudi sa kojim sam ja i profesionalno i privatno komunicirala tokom ove 2 godine, 3 već, jel, nekako su počeli da postavljaju sebi pitanja zašto, kako, šta ja mogu da uradim, jer pandemija je tu, pa je tu, mislim, znači, no, nismo mogli da promenimo, ali šta ja mogu da uradim za sebe, za svoje bližnje i tako dalje, i čini mi se da je dosta toga urađeno, dosta toga, odnosno došlo do nekakve polarizacije onih ljudi koji su još dublje potonuli u te, ajde da kažem, minus faze i onih koji su se iščupali, koji su bili negde možda i na sredini ili u nekom, na nekoj nuli i koji su negde počeli da se da idu u stepenicama ka gore. Samo to preispitivanje sebe, kako da dođem do balansa, zašto mi je on potreban, je u stvari ta priča o holizmu, jer nekako ono sve što smo mi do tad radili je bilo usmereno ka spolja, usmereno ka obavezama, ka drugim ljudima, ka porodici, ne znam, neko ima decu, neko ima posao, neko ima, ne znam, nebitno, baštu i šta god. A nekako, znači, sve je bilo okrenuto ka spolja. Ta pandemija nas je vratila ka nama unutra, jer smo shvatili, mislim da je najveći deo ljudi shvatio da je jako važno biti u miru, da je jako važno posvetiti se sebi, spoznati šta je to što, kakve su naše potrebe, šta je to što nas negde dovodi u stanje balansa, šta je to što nas dovodi u stanje neravnoteže, koji su to uzroci koji nas dovode do stanja straha, stanja strepnje, zašto neko u istim tim uslovima, znači to je postojalo pa postojalo, je potpuno, što bi rekli, cool i uopšte da to i ne zanima, u smislu da se ne plaši, šta bude biće, mislim, šta sad radim, ja ne mogu da utičem na to, preduzeću mere koje treba da ne bi, ne znam, se zarazili i tako dalje, ako se dogodi, šta da radim. A s druge strane, istovremeno, čak i u istoj porodici, čak i u istom društvu, recimo, prijatelja, rodbine i tako dalje, ljudi su nekako bili u baš u paničnom strahu i smatram da ipak to sve preispitivanje koje smo svi imali, ja verujem da je apsolutno svako biće na ovoj planeti se zapitao o svom životu, o zdravlju. Ako ništa drugo, počeli smo malo više da vodimo računa o zdravlju, fizičkom zdravlju, a fizičko zdravlje opet stupa na snagu, taj holizam je direktno vezano sa emotivnim, sa mentalnim, sa duhovnim, sa onim koji ne vidimo, a to je taj energetski deo.
Tako da ja iskreno mislim koliko god je neko uslovno rečeno lošeg donela ta pandemija, da način na koji nas je vratila da preispitujemo sebe i okrenemo se ka sebi je jako dobar bio i jako efikasan. Jeste, slažem se i mislim da čak i neki ljudi koji možda u datom trenutku nisu negde pandemiju doživljavali kao nešto ozbiljno i kao nešto što možda jeste neki grip, možda nije, možda je to neki virus, možda će mene da zaobiđe, a onda ga ne zaobiđe i prođe kao bos po trnju i shvati u stvari šta jeste taj virus i šta je zapravo život. Znači preko